da malo smo se navikli na ono da igramo bez publike, ali opet nije isto. Mislim, sa publikom je, igraš čitav život sa publikom, tako da sad je malo čudno, pogotovo kad igraš kući. Tako da, ok, ja mislim da smo počeli dobro, mislim, ove prve dvije utakmice sa Unikahom i Sevilljom smo dobili dosta dobro, tako da juče smo imali tešku utakmicu sa Real, što znamo njihov level, tako da sad smo fokusirani za Partizan, za Evrokup, za prvo kolo Evrokupa u sredu. Ne možemo sad, pogotovo zbog ove situacije, ne znaš, hoćemo igrat, nećemo igrat, možda igrat ćemo dve utakmice u jednu, pa posle bit će pauza zbog ove situacije sa korona, tako da sad smo fokusirani na utakmicu s utakmicu, sad je Partizan, naravno, ono, prošle godine dobili smo sve utakmice kući, tako da važno nam je da dobijemo ovu prvu utakmicu, da počnemo dobro u Evrokupu, jer svaka utakmica je važna, ali one, ja mislim da u Evrokupu je važno da ono, protect your home court, tako da, kako što sam rekao, dosta važna utakmica, da počnemo dobro i poslije idemo u Francusku. Naravno, cilj je da sa ovom ekipom što smo radili, mislim da je cilj da budemo u top 8 u Španjolsku, tako da možemo da igramo Kup Kralja i da igramo playoff. Da. A za isto za Eurocup je prvo je top 16, pa posle vidjet ćemo da dakle možemo, tako da to su ono ciljevi, mislim, ekipe i moji ciljevi, tako da bilo bi odlično ako možemo da budemo u top 8, da igramo ovaj Kup Kralja, što je ono jedan od najboljih turnira u godine u Evropi. I ako možemo da prođemo u top 16 Eurocup, u Badalonu se živi za Juventud. Tako da mislim dosta je dobro, ono baš se osjeća ono podrška navijač, sad okej, nemamo navijača u dvoranu, ali mislim ono kad sam bio i prošle godine, ono baš ono grad živi za košarku i za Juventud. Tako da to je lepo čustvo. Da, naravno nisam bio rođen, ali moja porodica je za Partizan, tako da odrastao sam sa Partizan i naravno da znam za taj šut u 92. od Saleta Đorđevića sa Juventudom i Jana. Naravno da ovi što su sad treneri i Gazdag, mislim Gazdag kluba, GM kluba, oni su bili tato ono klinci ili bili su tineđeri, tako da ih malo zezam sa taj šut, znaš, 92. Tako da naravno znam istoriju i znam taj šut, tako da Partizan i Juventud to će ih uvek ono povrzavati. Ja mislim da su zadržali puno ključni igrači od prošle godine. Prošle godine ja mislim da su bili jedni od favoriti za osvajanje Evrokupa, okay, promenili su trenera, ali ja mislim da su zadržali puno ključnih igrača od prošle sezone. Tako da znamo da su dosta opasna ekipa i bit će dobar test za nama. Ali bit će specijalna utakmica, naravno. Gledao sam Partizan, mislim, bio sam ono u 2010. kad su ušli za Final Four, kad je bio ono sa Makavi, ja sam bio u Beogradsku arenu. To je mi je bila, ono, do dan danas mi je bila najbolja atmosfera na nekoj utakmici u životu, tako da. Naravno, posle je došao Bome Keljep, igrao za Makedoniju, volio sam njega, ali od uvek sam volio Miloš. Miloš Teodosić mi je ono primer. Aha. I evo da kažem i jedan od najboljih igrača da gledam, ono što uživam, gledam ga i uživam, tako da dosta sam naučio od njega, mislim, samo da ono, gledam ga i naučim,